Klevetanje Srba iz Republike Srpske je neočekivano i zlonamerno. Nama je zakonom Srbije dodeljeno pravo da glasamo, kaže Milorad Dodik. Prištinska policija upala je u kompleks Rajska banja. Grenel je optužio Nemačku da podržava fašistu Kurtija i da je izabrala pogrešnu stranu istorije. Rusija ne planira da napadne zemlje NATO-a, spremna je da pregovara u Ukrajini, ali u skladu sa sobstvenim interesima, to je izjavio Putin. Ove i ostale vesti iz zemlje i sveta u prelistavanju štampe komentarišem sa Tatjanom Macurom, kandidatkinjom liste Srbija ne sme da stane, za narodnu poslanicu i predsjednicom udruženja Mame su zakon i Vladimirom Radomirovićem, glavnim i odgovornim urednikom Pištaljke. Dobro jutro, dobrodošli. Izvolite. Dobro jutro. Danas su naslovne strane u odnosu na prethodna dva dana malo i prošarane. Ima i drugih naslova da se ne odnose samo isključivo na izbore, ali mi ćemo ipak početi ovaj naš razgovor izborima i onim što je usledilo nakon izbora i sinoć smo vidjeli proteste ispred RIK-a i kako piše dnevna štampa u manjem broju, jeli, da se osuo taj skup. I ako se vratimo na ponedeljak večer, vidjeli smo kako je to izgledalo. Vidjeli smo ko je gađan jajima, ko je gađan kesama, ko je gađan plastičnim flašama. I kako je vama to sve izgledalo? Kakva je poruka poslata celokupnoj javnosti Srbije, a kakvu su poruku oni koji su se okupili poslali liderima koji su ih pozvali da se okupe? Ja evo upravo na to i želim da se osvrnem. Ja nisam samo pratila kako je izgledalo to na licu mesta ispred Republičke izborne komisije. Mogla sam da pratim kako izgledaju narativi na društvenim mrežama. I mogu vam reći da oni ljudi koji su se i pojavili na tom skupu ispred Republičke izborne komisije, mahom, osim što su nezadovoljni rezultatima koje lista koje su podržavali ostvarila, pa zbog toga protestuju, nezadovoljni su i načinom na koji su se lideri lista koje podržavaju stvari odnosili prema njima i na dan izbora i noć kada su trebali da izađu sa nekim preliminarnim rezultatima. Kad kažete na dan izbora, na što tačno misle? Na posle obraćanje ili na... Pa oni su mogli da imaju svoje aktivnosti tokom čitavog dana, prosto da usmeravaju ljude koji su kontrolisali rad sprovođenju u stvari izbornog procesa na biračkim mestima. Oni ni na koji način nisu pokazivali da postoje neki problemi u toku sprovođenja, dakle, izbora u toku izbornog dana do zatvaranja birališta. To što smo mi gledali na društvenim mrežama nije odražavalo stanje na biračkim mestima, odnosno članovi biračkih odbora nisu na kraju u zapisnicima na onaj način na koji bi to trebalo da se uradi, nisu tako reagovali. Ali ja, kako sam razumio, nije ni stigao zvaničan prigovor. Vi možete na biračkim mestima, članovi biračkih odbora u zapisnike mogu da unesu sve nepravilnosti. Dakle, svi članovi, koliko sam ja bar upoznata sa onima, to može da se proveri i na sajtu Republičke izborne komisije, dakle, svi zapisnici sa biračkih mesta su potpisani, što znači da su svi članovi biračkih odbora u stvari saglasni sa tim. Dakle, preuzeti su ti zapisnici. Ono što je izostalo od strane liste koja je izgubila izbore, jeste reakcija odmah to veče. Dakle, oni su počeli sa reakcijama negde u 3 ujutru i to ne članovi i to ne oni kandidati koji su se našli na listi koja u stvari navodno sada protestuje ispred RIK-a, nego su se našli kandidati koji su učestvovali na republičkim izborima. Dakle, ja da vas podsjetim, navodno su sada ovi protesti koji se održavaju ispred Republičke izborne komisije zbog toga što su liste opozicije Srbije protiv nasilja nezadovoljni izbornim rezultatom u Beogradu, ukazujući da postoje navodno neke nepravilnosti. E sad mi objasnite, i to sam i ja juče pitao, što se onda ne protestuje ispred GIK-a? Zato što nadležnosti se pomeraju, dakle u suštini bi trebali sada na početku da protestuju ispred GIK-a, ali oni su se odlučili zato što je drugostepeno način reagovanja je preko RIK-a. Ali da ne ulazim u te pojedinosti, ja bih volela sada da se pozabavim uopšte razlogom zbog kojeg se protestuje. Svaki građanin Srbije koji je imao pravo da na različitim nivoima u ovom trenutku odlučuje o tome ko će da bude na vlasti na nivou Republike, pokrajine ili Beograda, u isto vreme je morao da glasa i za jednu i za drugu stvar. Dakle, nisu postojali različita biračka mesta za svakog glasača, nego ja sam otišla u Zemunu na svoje biračko mesto broj 99, dobila sam 2 listića na tom
biračkom mestu. Jedan je bio za beogradske izbore, jedan je bio za republički parlament. Glasate na istom biračkom mestu po dva različita osnova. Kako je moguće da su vam regularno prošli izbori koji se odnose na republički parlament, a da ukazujete na to da postoje nepravilnosti samo za sprovođenje beogradskih izbora? Pa nemoguće je. Prosto je nemoguće. Jednostavno su nezadovoljni rezultatom i to je osnova u stvari onoga zbog čega se oni nalaze na ulici. Ja ne kažem da nije bilo nepravilnosti. One će se, ako postoje, naći u zapisnicima koji postoje sa biračkih mesta. I onda će oni nadležni organi koji o tome odlučuju, odlučivati da li će se na pojedinim biračkim mestima, kao što je inače princip rada na svim izborima, odlučivati da li će se ponavljati izbori ili neće. I to će u nekoj meri, već postoje neke prognoze, moći da utiče na izborni rezultat. Ali ne drastično i ne na taj način na koji očekuje opozicija koja je toliko failovala na ovim izborima. Dakle, njihov, evo ja ću vas i podsjetiti nekih izjava lidera, da kažem, te liste. Dakle, Dragan Đilas je recimo izlazio u javnost i govorio o tome da je njima potrebna izlaznost veća samo 5% u odnosu na prethodne izbore da bi oni ostvarili pobedu na ovim izborima. Dobro. Ta izlaznost koja je veća za 5% nije se desila. Dakle, čak i ona inicijativa za koju možemo ili ne moramo da se složimo da jeste paralelna aktivnost liste Srbije protiv nasilja. Mislim na Proglas. Na Proglas. Šta sam rekla? Možda sam se permutovala izraz. Dakle, inicijativa Proglas, dakle, koja je paralelno tekla sa predizbornim aktivnostima liste Srbije protiv nasilja, nije napravila onaj efekat koji je trebala da proizvede, a to je veća izlaznost na birališta u toj meri koja može da donese taj rezultat kojim su se oni nadali. Ali zašto pitanje je da li bi 5% veća izlaznost u stvari imala taj rezultat. Ali evo i sad vi kad ste to rekli, citirajući Đilasa, ali zašto se samo misli da bi povećana izlaznost išla, da bi to bili glasovi opozicije, pa valjda bi nešto od toga išlo. To je bila njihova pretpostavka zato što su pokušavali da animiraju apstinente. Međutim, to se nije dogodilo jer jednostavno bilo je jednostavno jasno da se neće dogoditi na taj način na koji oni pretpostavljaju. Negde su uspeli da animiraju, čini mi se oko 1%, da je ta razlika postoji u izlaznosti u odnosu na prethodne izbore i to je taj domet koji je uspeo da se napravi. Pre nego što mi vi ovo iskomentarišete što se dešava poslednje dve večeri, ja ću samo reći, a tome piše današnja Politika, Ana Brnabić kaže, opozicija još uvek nije uložila prigovor u vezi sa regularnostima izbora ni u GIK-u, ni u RIK-u. Ja sam baš jutros pogledao na sajtu RIK-a koliko ima prigovora za republičke i beogradske izbore i to je ukupno 13 prigovora. Od kojih je... Na što se odnose? Jedan je, na primjer, uložio Miroslav Parović, političar, i to je jedan prigovor na sve i svašta, od toga da nije omogućeno glasanje na Kosovo i Metohiji, do toga da ima navodno nekih ljudi koji su dolazili i prijavljivali se, a ne žive zapravo na tim mestima gde su glasali. Taj prigovor je, čini mi se, odbijen i znači imate ukupno za sve ovo vreme, mislim da neki rokovi postoje i da ne možete da vi da uložite prigovor posle mesec dana od izbora. Dakle, opozicija koja je želela da ukaže na neke nepravilnosti, morala je to da uradi odmah po zatvaranju birališta, a ne da se čeka nekakva odluka i da se onda posle dan ili dva organizuju protesti. Pazite, mi u Pištaljci sve svoje tekstove zasnivamo na dokumentaciji i uz tekst objavljujemo i dokumenta, pa ako neko ne veruje onome što smo objavili u tekstu, može da pogleda dokumenta i da se uveri da je to ono što smo objavili tačno. Dakle, ja ovo ne razumem. Ako vi tvrdite da postoje nekakvi dokazi o prevarama na biralištima, morate te dokaze da iznesete jasno i u javnosti, da prosto mi svi imamo prilike da procenimo da li je ono što govorite tačno ili ne. Ovakve paušalne ocene da su pokradeni izbori, a bez ikakvih dokaza, mislim da to do sada nije viđeno kod nas. Imamo ta iskustva iz 90-ih kad su zaista bile velike nepravilnosti na izborima, ali tada je opozicija ulagala prigovore. Praćeni su dokazima. Jeste. I ovog puta vi ste imali na ovim izborima verovatno više posmatrača nego ikada u zadnjih 20 godina, što ovih stranih, što domaćih iz raznih organizacija, i da
organizacija koja se bavi godinama time praćenjem izbora CRTA izađe opet sa jednom paušalnom ocenom kako je bilo nepravilnosti na 9% biračkih mesta, a da ne da ni jedan dokaz za te svoje tvrdnje, to je zaista neshvatljivo, bar ne. Ali tu su bili i, kao što rekao smo, nikad više posmatrača i Zapad je rekao, tu evo ima izjava koju prenose sve dnevne novine, Bilčikova, da je sve bilo regularno. Tehnički bilo sprovedeno kako treba i... Ja sam pročitala sve saopštenje. Da li očekujete zapravo u narednim danima, a ako se nastave, a nastavit će sinoć pozvano ponovo okupljanje za danas u 18 sati, da li očekujete nešto od ovoga što je gospodin Radomirović rekao da će biti potkrepljen nekim dokumentom, nekim dokazom, ovo o čemu se priča već dve večeri? Pa oni će morati, ukoliko žele da im zahtjevi postanu kredibilni, dakle moraće da postave nekakve kredibilne dokaze, da dostave nekakve kredibilne dokaze ili GIK-u ili Republičkoj izbornoj komisiji. Pretpostavljam da će nešto pokušati da urade, koliko će moći da dokazuju ono ili da dokažu ono o čemu, na šta ukazuju da postoje kao nepravilnosti, to iskreno nisam sigurna, zato što postoje neke saglasnosti sa kojima su oni izlazili u javnost mnogo pre nego što izlaze sada sa ovim tvrdnjama. Dakle, postoji razlika negde oko 13.000 birača, čini mi se, u biračkom spisku. Oni sada tvrde da je došlo 40.000 više. Dakle, imate izjave ljudi koji su iz opozicije, koji su potvrdili te informacije, a onda sada izlaze sa nekim potpuno drugim tvrdnjama. Ali imate i podatak, mislim da sam isto u politici pročitao, da je ukupnu granicu Srbije tog dana prešlo 20.000 ljudi, da je ušlo 20.000 i nešto od čega je bilo i mnogo dece i stranaca i svega. Ja iskreno sam sumnjičava prema tome da oni mogu da dokažu da je 40.000 bilo birača koji su uvezeni. Jednostavno to je činjenično netačno. Na kraju krajeva, čak i da su dovezeni na neki organizovan način, vi biste morali negde, makar transportna sredstva kojima su došli, da parkirate. A s obzirom koliko su bili angažovani ljudi iz svih stranaka, ja mislim da to ne može da prođe tek tako nezapaženo. Dakle, 40.000 ljudi treba, makar polovinu njih treba staviti u autobuse i pretpostavljamo, dakle, staviti u autobuse, negde te autobuse parkirati i tako dalje. S obzirom da se tvrdi da je to u Beogradu, nije teško ući u trag, recimo, toj količini transportnih sredstava. Tako da ja ne verujem zaista u tu tvrdnju koju oni iznose ovih dana u javnosti. A sa druge strane, postoji drug, meni je ovo, da kažem, centralna nelogičnost. Ako tvrdite da su vam izbori bili neregularni na nivou Beograda, kako je onda moguće da na istim tim biračkim mestima kažete da su vam u redu izbori koji se odnose na republički parlament? I postoji jedno logično objašnjenje, ako imamo vremena mogu i da... Dakle, jedno objašnjenje koje je za mene logično, to je da je njima sasvim okej rezultat koji je na republičkom nivou i da više nisu ni očekivali. Taj rezultat sam po sebi, ne samo u procentima, on ima i druge neke refleksije. To je da sada u parlamentu nemate one političke organizacije koje su nekada učestvovali. Između ostalog, potpuno je desetkovana stranka Vuka Jeremića. Vrlo dobro znamo kako se to dogodilo. U dva snažna udara od strane opozicije ta stranka je bukvalno nestala sa lica zemlje. Prvo je to bilo kada je stranku napustio Ponoš kandidujući se za predsednika države, zatim Miroslav Aleksić kada je formirao svoj pokret nakon toga, ne znam, možda je to sad i stranka, nisam sigurna, ali to su bili snažni udarci za koje svi znamo, ne moramo čak ni da pretpostavljamo ko je odgovoran za to što se dogodilo. Zatim nemate Dveri, nemate Zavetnike. Ono što ljudi možda ne znaju o izbornom procesu, nakon što se sve završi, prihvate se mandati i tako dalje, dolazimo do onog momenta koji se odnosi na finansiranje političkih aktivnosti, odnosno političkih stranaka i poslaničkih klubova koji će sedeti u parlamentu. I to je u ovom trenutku, s obzirom da se promenila struktura same liste koja je Srbija protiv nasilja, koja je nekada bila ujedinjena lista sa Svenarodnom strankom i tako dalje. Dakle, količina novca koja sada pojedinačno dolazi tim političkim organizacijama je značajno veća u odnosu na ono kako je to izgledalo prethodno. A koliko je to od prilike, znači? Pa negde, recimo, rade veličine oko 3.000 evra po jednom poslaničkom mandatu. Pa sad vi izračunajte. Ja sam sad, evo, bilo mi je zanimljivo da izračunam koliko je to količina novca za listu koja se vodi kao tas na vagi Nestorovića. Dakle, oni ako su usvojili 13 mandata, 3.000 evra, to vam je negde oko 39, dakle skoro 40.000 evra. I to je jedna snažna motivacija za mnoge stranke koje će imati otprilike taj broj mandata, a među ovim organizacijama koje čine listu Srbija protiv nasilja imaju oni koji imaju tako veliki i značajan broj
mandata u Skupštini, što znači da su obezbedili sebi dobro i kvalitetno finansiranje političkih aktivnosti do sledećih izbora. To, kogod politika jeste zanimljiva, mi možemo da se bavimo njom zato što volimo, ali bez novca ne možete da uradite skoro pa ništa. Tako da, oni se ne odriču tog dela. Sredstva koja dolaze na nivou lokalnom... Osim Nestorovića koji je, kaže, za 12.000 evra sproveo celu ovu kampanju. Ne sumnjam u to, ali Nestorović je u kampanji od korone. Jeste. Tako da on nije možda finansirao svoje aktivnosti, ali on je čovek, nije gadljiv na Happy televiziju, nije gadljiv na neke nacionalne frekvencije, samim tim je koristio taj prostor, stekao je određeni ugled kod određene populacije, to se odrazilo na izborima na taj način i ja uopšte u njegov rezultat ne sumnjam. Pričat ćemo sad i o tom rezultatu, o tom iznenađenju, ali šta vi kažete? Ovo okupljanje, neću sad da, ne znam kako da formulišem, znači nekako opozicija, osim ovoga što smo čuli sada, što Tatjana Macura tvrdi, što nije potkrepljeno dokazima, ali i sad opet oni pozivaju na proteste, slede novogodišnji praznici, a videli smo i šta je bilo prvo veče, kad su ljudi pitali ih pa šta da radimo, kad su zapravo oni pitali pa šta hoćete da vam mi kažemo, oni kažu pa mi smo došli ovde da nam vi kažete šta da radimo i već se osulo sinoć prisustvo. Verovatno će se osipati zbog praznika i dalje. I kako vidite, kako će izgledati sve ovo što se dešava ispred RIK-a? Pa ne znam, sad meni izgleda da tu nema, pogotovo što nismo vidjeli još dokaze, da imamo neke dokaze, svakako bi mnogo više ljudi izašlo ispred zgrade Skupštine, ali ne vidim neki momentum da to sad krene kao lavina da se širi. Prosto ni opozicija koja bi trebalo da predvodi te proteste, nije opozicija kakvu pamtimo iz nekih drugih vremena, koja je bila stalno na ulicama i koja je branila izbornu volju građana. Kad je gospođa Macura pomenula Narodnu stranku i to cepanje, ta dva udarca koje je Narodna stranka istrpela i sada je, nije prešla cenzus, možemo da pomenemo i Demokratsku stranku koja je se potpuno utopila u ovu koaliciju Srbije protiv nasilja i vidite sada tokom ovih protesta ne vidimo uopšte predstavnike Demokratske stranke koja je nekada bila predvodnik raznih protesta zbog izborne krađe, sada je nema nigde. To je, znači, imamo potpuno promjenu na opozicionoj političkoj sceni i ne znam, ali čini mi se zapravo da je opozicija mislila da će ostvariti mnogo bolji rezultat i da onda uz neki protest možda dovede do pre svega nove vlasti u Beogradu, a da onda to iskoristi da proba da izazove neke vanredne izbore i da prođe na vlast. Ali ovo što Tanja kaže, ne smeta im, očigledno su zadovoljni rezultatom na republičkom nivou i obezbedili su sebi to finansiranje i ove brojke koje je iznela. Je li pogrešno ako se stekne utisak da se opozicija fokusirala uglavnom na Beograd tokom cele kampanje i očekivala mnogo veći rezultat, a zapravo da je radila pametnije, mogla je mnogo više da uzme opština. Pa da, ja sam to i pred izbore govorio. Dakle, tamo gde su neke grupe građana, pre svega, ukazivale na korupciju i zloupotrebe koje se dešavaju pod vlašću Srpske napredne stranke u nekim gradovima i opštinama, tamo su uspjeli da bar dođu do nekog egala sa Srpskom naprednom strankom, ako ne i da pobede Srpsku naprednu stranku. Zašto to opozicija nije radila u Beogradu? Ja zaista, to mi nije jasno, a sigurno da je moglo da se radi u mnogim opštinama u Srbiji gde su ljudi nezadovoljni korupcijom, načinom na koji se vode opštine, zloupotrebom javnih resursa, zapošljavanjem po partijskoj liniji. To je sve moglo da se iskoristi u ovoj kampanji. Ne znam zašto to opozicija nije radila.
Je li vi mislite da je bio fokus opozicije na Beogradu? Bio je fokus na Beograd, ali u stvari je bio fokus na Aleksandra Vučića. Mislim da je to osnovni problem opozicije. Dakle, oni umjesto da su izlazili u javnost, da koriste svaku moguću priliku da izlaze sa ekonomskim programima, sa rešenjima koja se odnose na životni standard građana, oni su fokus stavili na samo jednog čoveka u svojoj kampanji. Tako da su praktično pružili podršku kampanji koja je vođena sa druge strane, jer sve što su mogli građani Srbije da čuju je Aleksandar Vučić sa jedne i druge strane. Jednostavno, to je sve čime su se oni, nažalost, bavili. Vratit ću se samo na sekundu jednu na ove proteste. I zašto mislim da je kredibilitet njihov onako dosta upitan? Ja ne vidim kandidate sa beogradskih izbora na ovim protestima. Da li ste vi videli centralne... Ja sam ga vidio u jednom snimku pogođenog jajetom. Tako je, da. Pa, nažalost, eto, ja to nisam ispratila, da. Nažalost, ne želim nikome, čak i evo da iskoristim priliku. Ja se iskreno nadam da će Marinika Tepić da prekine štrajk Slavica Radovanović, što je isto iz liste protiv nasilja, što je pogođena flašom i to mi je bilo žalelje. Kesom, flašom, ne znam šta je bilo. Samo bih želela i ovo da kažem, dakle, volela bih da Marinika Tepić prekine štrajk glađu iz prostog razloga da ne ugrožava svoje zdravlje, jer zaista mislim da postoji neki drugi metodi koji mogu da se koriste i jednostavno ne treba ona da podnese tu najveću žrtvu, jer ona svakako nije najodgovornija za debakl. I mislim da bi to bilo važno da se pošalje sa svih lista, jednostavno da žena nema potrebe da ugrožava svoje zdravlje, jer to nije vredno toga. Dakle, kandidata sa lista koji su učestvovali na ovim izborima, na beogradskim izborima, njih nema. Ispred RIK-a se trenutno nalaze ljudi koji su bili članovi biračkih odbora, ljudi koji su razočarani ponašanjem opozicije. Tu najmanje ima kandidata sa izbora. Gde su oni da štite rezultate koji im štite sada članovi biračkih odbora? To je jednostavno jedna apsurdna situacija. Niti ima Mile Popović, niti ima Vladimira Obradovića, niti ima Dobrice Veselinovića. Nema ih, nisu vidljivi. Čak i njihove te, da kažem, liste ili oni koji su ih podržavali ne stavljaju njih u prvi plan. Možda su oni tu negde, ali su oni za širu javnost nevidljivi. Nemoguće je da će beogradski izbor da brani osoba iz Novog Sada i osoba iz Trstenika. Prosto je apsurdno. Ili osoba iz Kruševca, bio je, videla sam člana i Demokratske stranke, dakle jednog. Dakle, apsurdno je. To je gomila nelogičnosti. Način na koji se šalju poruke su nelogične i ne mogu da se razumiju. Dobra, jeste li mogli to o čemu sad pričate, je li vam nagoveštavalo to već u izbornoj noći kada ste čekali, kada smo svi čekali, mi koji smo radili i oni koji su gledali kod kuće pored malih ekrana, da se obrate. Vidjeli smo ko se, kad i na koji način obratio. Jeste li onda, je li ovo očekivano ili nije? Za mene nije neočekivano. Dakle, mi smo negde komunicirali, ja sam, evo, možete da pogledate, 8 dana pre nego što će se izbori održati, dala intervju za Danas u kom sam pretpostavila da će Republička lista napraviti duplo bolji rezultat od prve sledeće liste, lista na kojoj sam se ja nalazila, a da će nešto slično, da će biti jednako pobeda, ne možda sa tako velikom razlikom, biti i na beogradskim izborima. Svi koji su učestvovali u kampanji, koji su bili na terenu, neposredno u kontaktu sa građanima, to su mogli da osete, čak istraživanja, podsjetit ću vas, sve do poslednje, do dana pred izbornu ćutnju nije ni bilo. Dakle, to je bilo na bazi mog utiska sa terena. Opozicije na terenu u toj meri nije bilo. Jednostavno ih nije bilo. Bilo je po nekoliko štandova na pojedinim nekim lokacijama, ali nekih aktivnosti koje bi recimo govorilo o ovome o čemu je moj sagovornik danas govorio, toga nije bilo. Dakle, štandovi koji dele neke propagandne materijale, da, ali da su imali neku ozbiljniju kampanju kojom će da ukazuju na neke nepravilnosti za koje pretpostavljaju da postoje, toga nije bilo. Ja bih voleo sad, dok smo još u okviru ove teme, onako ne moramo ići u detalje, pošto imam to i u narednim rubrikama pa ćemo pričati opširnije, ali kada kažete niste čuli ništa od ekonomskog plana, niste čuli ništa konkretno bilo usmereno sve protiv Vučića, interesuje me šta ste konkretno čuli od pokreta Mi,
koji je iznenađenje definitivno ovih izbora, koji ulazi i u gradski, i republički, i u svaki parlament, zašto su se odvijali izbori. Šta, iako kažemo, ja slažem i govorio sam i juče i preključe ovde, da je Nestorović već duže od 2 godine u kampanji, čovjek je išao po terenu, držao tribine, okrugle stolove, debatovao na razne teme i stekao je tu jednu simpatiju narodu, ali kakav je program? Ja ne znam kakav je program, ali važna je i poruka koja se šalje. A Nestorović je uvijek nasmejan, nudi neki optimizam, ljudi dobro reaguju na to. Tako da je, mislim, to bio ključ njegovog uspeha, odnosno uspeha te liste. S druge strane, naravno, to što su bila otvorena vrata jedne televizije s nacionalnom frekvencijom, i što ti ljudi koji su na listi kažu da su se oni upoznali na toj televiziji, izvinite, u toj emisiji, i da su onda rešili da prosto nastupe zajedno. Ali koliko vidim, ono što kažu jeste da je Kosovo i Metohija deo Srbije. To je meni važno, na primjer, za svaku političku opciju u zemlji da se izjasni o tom pitanju, jer je to prvenstveno pitanje demokratije i vladavine prava. Sva ostala pitanja demokratije i vladavine prava se izvode iz tog osnovnog pitanja, da li je Kosovo i Metohija deo Srbije. I dobro je što su oni izašli sa tim jasnim stavom. S druge strane, vidjet ćemo kakva će biti pozicija. Znamo da je Nestorović rekao da neće ni sa jednima ni sa drugima, ali vidim sad u prelistavanju, kada ste rekli da u novostima ima naslov da će manjinski možda podržati, vidjet ćemo. Ali čini mi se da su sada apetiti i Nestorovića, ljudi oko njega porasli i da već planiraju 2027. Da. I lider liste, na kojoj ste i vi, je rekao, pa ako ne podrži, ide se na nove izbore. Prvo mi reste, šta ste vi čuli za ovih od korone, kako ste rekli da je njegova kampanja, šta ste čuli konkretno da Nestorović i Pokret mi nudi? Pa, složit ću se da sam čula isto ovo, sa nekim stvarima se slažem, sa nekima se ne slažem. Ono što ne sme da se zanemari, on ima snažan uticaj na društvenim mrežama, poruke koje on šalje upravo kroz osmeh i način na koji on komunicira sa građanima koji ga slušaju, je jednostavan, prost, nije komplikovan, ne bavi se čak ni komplikovanim temama na komplikovan način, tako da je veoma lako da dođe do potencijalnih glasača ili onih koji će ga podržavati u idejama koje iznosi. Da, ali kada politiku, od vas se očekuje da se bavite komplikovanim temama. Pa, to ćemo videti. Ja nosim iskustvo jedno sa grupom građana i ulaskom u parlament u takvoj formi. Tako da ne bih bila baš toliko optimistična u pogledu opstanka te liste. Zato što postoje brojni izazovi, jer jedno je sasvim imati organizaciju koja je u stvari politička stranka, pravno lice, regulisano na jedan poseban način, a sasvim druga je imati grupu građana koja ulazi u parlament, gde imate grupu građana. Dakle, imate ljude koji mogu između ostalog da donose individualne odluke o tome šta žele da urade. Tako da, evo i za beogradski nivo, tu gde postoji neizvesnost u smislu da će nedostajati 1, 2, 3 mandata, pitanje je kako će se ljudi koji se nalaze na određenim listama, pa čak i na listama opozicije, za koju znamo da je de facto u ovom trenutku opozicija. Dakle, pitanje je kako će se oni postaviti prema tome da li žele da učestvuju u vlasti ili ne žele, zato što vlast ne grade samo odborničke grupe, nego pojedinci. Dakle, njima je potrebno da dođu do dovoljnog broja odbornika, kako će doći i da li će uopšte tragati za njima na taj način ili će se održati novi izbori, to je sad ostaje da vidimo. Ali, kažem vam, ja zaista nemoguće je prosto... A kome ide na ruku ponavljanje izbora u Beogradu? Ja bih rekla Srpskoj naprednoj stranci onoliko, zato što ja nisam članica Srpske napredne stranke, imala sam prilike da vidim kako ta organizacija funkcioniše i isto tako znam kako funkcioniše opozicija u ovom trenutku. Ukoliko oni ne dovedu svoju organizovanost na taj nivo na kojem je sada Srpska napredna stranka, oni će doživjeti veći poraz ukoliko se izbori ponove. Budite sigurni u to. Evo, zapamtite ove moje reči i ako se izbori ponove, ja sam sigurna u to da način na koji funkcioniše izvršni odbor Srpske napredne stranke, tako ne funkcioniše ni jedan izvršni odbor, ni jedne organizacije,
u odnosu na broj članova. Dakle, jednostavno ne funkcionišu tako. Taj nivo discipline, posvećenost, izlaska na teren, komunikacije sa građanima, to niko nema. I ono što je najvažnije, lideri koji se nalaze ispred Srpske napredne stranke kao najpozvaniji da tu budu, najaktivniji, oni se nalaze na terenu. Njih ništa ne mrzi. Oni su u neposrednom kontaktu sa građanima. Tu nema sakrivanja. Dakle, vi imate problem sa tom listom opozicije koja očekuje ne znam kakvu pobedu, a lideri koji se de facto jesu su sakriveni iza, ja moram reći, iza suknje. Marinike Tepić. Za mene je to neverovatno. Kako očekujete pobedu ako se krijete već iz, i ne jedan proces izborni, nego već drugi izborni proces, vi se krijete iza kandidata, a želite da dobijete, ne znam kako, snažnu podršku građana. Vi, građani vas vide kao kukavicu. Meni je žao što to moram tako da izgovorim. Ali dok ne dobijemo lidera koji sme hrabro da stane na čelo kolone svojim imenom i prezimenom i da kaže, ovi ljudi jesu iza mene stvarno. Ja sam taj ko vodi ovu listu. Ne može ta lista da očekuje uspeh. Dokle god se taj lider krije, a pre svega, evo ja koristim taj, jeste ružan izraz, ali mislim da ga građani najbolje razumiju. Kriju se i sad se kriju iza odluke Marinike Tepić. Marinika Tepić je jedina donela odluku da štrajkuje glađu, da izađe prva međura. Ona jedina govori o nekim stvarima o kojima drugi lideri ne govore, način na koji ona govori. Znači, bukvalno se kriju iza nje. A mi svi znamo da ona nije ta koja vodi. A mi sami ste malo pre rekli da ni ta njena odluka... Ja mislim zbog zdravlja, pre zbog svega. Zbog zdravlja mislim da ima druge načine, druga sredstva da se... Ne sumnjam u to da će ona koristiti svoje kapacitete da se bori za ono za šta misli da treba da se bori, ali mislim da ugrožavanje zdravlja ne treba da bude metod koji će ona koristiti, zato što je to pre svega majka i ja mislim da je njena odluka u tom smislu pogrešna, nepotrebna, da može i na drugi način da se bori. Mislim da bi trebali i kolege koje tu joj sada daju podršku, pre svega treba da joj kažu da treba da stane sa tim. Jer ja mislim da to nije dobra odluka po nju lično. Tanja kaže da ponavljanje u Beogradu ide u korist naprednjaka, a kako će da se odrazi na Nestorovića? Pa mislim da bi onda i on tu u nekoj prednosti s obzirom na rezultat koji su ostvarili, da bi mogao još za koji procenat da poraste. Ali slažem se s ovim da, dakle, Srpska napredna stranka bi bila u prednosti, a opozicija, odnosno opozicija koju iz senke vodi Dragan Đilas, bi, čini mi se, pala dodatno na tim izborima. Ali koliko nas je iznenadio rezultat Pokreta Mi i Nestorovića i sad ako pratimo njegov rad, pratili smo i kao lekara, pratili smo i za vreme COVID-a i sada uvijek je neka nepredvidivost i neizvesnost sa Nestorovićem i sad to sam pitao i juče, evo pitam i Tanja je pomenula malo pre, mislite li da će... da će oni biti taj meteor koji je bljesnuo pa se isto tako i ugasio ili mislite da će opstati? A ako mislite da će opstati, na koji način? Koji im je put bolji za opstanak? Jer oni ljudi, sami ste rekli, malo presreli se u emisiji, dogovorili i formirali. Kampanja je bila na društvenim mrežama uglavnom i našli su taj alternativni način koji je dao dobar rezultat, mnogo bolji. Bolji nego SPS koji je toliko prisutan i koji ima stranačku infrastrukturu. I sad, pošto su oni grupa građana, nemaju, da kažemo tako, odgovarajuću infrastrukturu koja je potrebna da biste parirali partijama kakav je SNS i mnoge druge koje su prisutne na političkoj sceni. Šta je put njihov? Šta biste savjetovali Nestorovića? Evo ovako, besplatno. Ma ja ne znam to sad, nisam u politici, ali gospođa Macura kaže da je imala to iskustvo sa grupom građana koja je isto tako osvojila mandate, a onda zbog raznih faktora relativno brzo se rasturila. Ali ne znam, Nestorović ima tu neku harizmu. To je nesporno. Šta je, da li je to dovoljno da se izdrži još 4 godine do sljedećih izbora, ne znam, nisam siguran, ali postoji sad taj jedan
ne samo optimizam, nego i podrška koju on uživa, koja može dovesti do toga da zaista naprave stranku. I tu ima ljudi koji su politički potkovani, koji bi mogli da zaista pomognu da to postane zaista stranka jedna. Pa mogli bi da se aktiviraju u tom pogledu da naprave stranku, to za njih nakon što se konstituiše parlament i počnu da dolaze te finansije koje sam malo prepomenula. Dakle, neće biti nešto što neka nepremostiva prepreka da se to dogodi. Ja mislim da oni imaju sigurno 10.000 ljudi koji će doći da im potpišu to da se formira stranka. Na kraju krajeva i mnoge stranke desnice koje su crpile, koje su imale, tako da kažem, snažnu podršku, su počele da se gase ili su se međuvremeno ugasile, pa i to su između ostalog i ti ljudi koji bi mogli njima da podrže osnivanje stranke. Da se vratim sad opet na izazove koji postoje sa raspisivanjem novih izbora. Dakle, pored onih za koje ja mislim da bi napravili najveći profit, ostvarili najveći profit iz novog raspisivanja izbora, drugi koji bi ostvarili najveći profit iz toga su stranke sa desne strane. Pre svega mislim na Miloša Jovanovića. Mislim da je on bio, nismo ga pomenuli, a on je takođe napravio dobar rezultat u ovoj kampanji. Mislim da bi on iz novih izbora mogao da privuče ove glasače Dveri i Zavetnika koji su sada značajno pali u odnosu na to kako je bilo na prethodnim izborima. Tako da bi on možda profitirao takođe iz novih raspisanih izbora i ne sumnjam da bi Nestorović napravio isto bolji rezultat nego što je napravio sad. Zato za SPS nisam sigurna. Dakle, oni bi morali, desilo se jako, mislim, oni su imali u toku kampanje dve različite poruke. S jedne strane, jedna struja u SPS-u je slala poruke da su saradljivi i da će biti saradljivi sa ljudima iz opozicije, a sa druge strane imate onu struju koja je jasno govorila da od toga nema ništa, da će se oni prikloniti. A kako smo navikli na to da su iz SPS-a prosto alergični na opoziciju, na bivstvovanje u opoziciji, nisam sigurna da im je biračko telo bilo raspoloženo za to i mislim da sada u stvari trpe posljedice takve komunikacije. Dakle, jednostavno dugo godina SPS u vlasti, oni od onih ljudi koji ih predstavljaju, govore javno, posebno u kampanji, očekuju da komuniciraju non-stop, da će biti zaista u vlasti sa onom strankom koja je u tom trenutku predviđena da će biti pobednik izbora. Tako da mislim da su njih u stvari koštale te dve poruke koje su slate iz dve struje iz SPS-a. Kako će se to odraziti na njihovu organizaciju, s obzirom da žele da ostanu u vlasti, to je također, dakle... Da, ali samo mi reći, dakle, sad čekamo konačne rezultate izbora, pa gledamo da li će biti negde ponovljeni. Pa ako se ponove tamo gde se ponove, onda kreće da teče rok, jel, za formiranje vlasti i na Republici i u gradu, jel tako ide? Kada se završe sve izborne radnje, a to znači kada se završi i ponavljanje izbora u onim rokovima koji su po zakonu, kada Republička izborna komisija proglasi konačne rezultate, nakon toga kreće rok od 30 dana da se konstituiše Narodna skupština. A nakon toga, nakon konstituisanja Narodne skupštine, kreće drugi rok koji se odnosi na formiranje vlade. Tako da mi možemo da čekamo dosta dugo na formiranje vlade. Može da se desi, naravno, to je u nekom relativno kratkom roku, ali s obzirom da nam se bliže izbori koji će biti na lokalnom nivou, koji moraju da se dogode nekako na proleće, nadam se iskreno da će to i da će to da... Pa nadam se da će to teći brže. Jednostavno nema, ne znam kako da kažem, u toj atmosferi u kojoj treba da formirate i skupštinu i vladu i lokalni parlament na nivou Beograda, a onda u isto vreme da imate i lokalne izbore. Tu postoji sad jedina mogućnost koju ja vidim da se ide ka tome, da se u isto... Da ako će se ponoviti izbori u Beogradu, da se to desi paralelno sa ovim lokalnim izborima koji su ostali. Ali ja opet kažem, mislim da bi to bila katastrofalna greška ljudi koji insistiraju na tome, zato što mislim da bi se ostvario značajno gori rezultat nego što su ostvarili sada. Dakle, evo, dobronameran savjet kao nekoga koji je bio protiv kandidat. Dakle, ja mislim da srljaju u još veću propast nego što je ona sada. To baš nije tipično za politiku. Pa vidim kakva je reakcija ljudi koji su njihovi glasači, vidim koliko su razočarani, koliko su tužni, koliko su očekivali brže reakcije, koliko ih je razočaralo što su se u teku 3 ujutru obratili, što im se za Beograd obraćaju ljudi iz Novog Sada i Trstenika, to se vidi, to se oseti. Čak i organizacije koje su bile koalicioni partneri na toj listi, iz tih organizacija možete da čujete članove stranaka, ne članove biračkih odbora, oni koji su kontrolisali izbore, nego oni koji su de facto bili tu da
podrže listu, da učestvuju u kampanji, da su jako razočarani, se ograđuju na svaki mogući način, da neće tolerisati svojim političkim organizacijama ako ponovo budu koalicioni partneri sa istim ljudima. Jednostavno, to se sada jako čuje. I ja se plašim lošijeg, odnosno, da kažem, goreg rezultata nego što je on sada napravio. I dok mi budemo čekali na formiranje vlade, brojni problemi su tu i nekako smo ih u ova 3-4, pa ajde 5 dana smo ih nekako, nismo ih sklonili po strani, nego prosto ovo je bila dominantna tema i imate ovaj sinoć upad u Rajskoj banji na Kosovu i Metohiji i nemamo nešto baš tu puno informacija šta se dogodilo sinoć. Petar Petković je rekao da su oni ušli, da su ti ljudi isterani, onda ste vidjeli ovog policija Elšani, on je rekao da su oni ušli, legitimisali te ljude, da su ti ljudi otišli i sve... Da je to izrađeno nelegalno i da će sad Agencija za privatizaciju Kosova da preuzme... Da preuzme to. I sve ovo, još jedan vid, još jedan korak onoga što smo i pričali ovde ranije o tom cilju Kurtijevom, da u svemu ovome i njegovom odugovlačenju, priznavanja za proformiranje zajednice srpskih opština, on radi razne radnje koje Srbe teraju sa Kosova. Sad vidite, opet to se poklapa i sa izborima i videli ste saopštenje Nemačkog ministarstva spoljnih poslova, jako oštro, neobičajeno za diplomatski rečnik, kažu da je ono što se desilo na izborima, citiraju izveštaj OEBS-a, dakle, kupovina glasova, sprečavanje glasanja, zloupotreba javnih resursa, da je to neprihvatljivo za zemlju koja želi da postane članica Evropske unije. Dakle, na jednoj strani imate Nemačko ministarstvo spoljnih poslova koje žestoko kritikuje Srbiju i na drugoj strani isto to ministarstvo koje podržava Albina Kurtija i ponaša se kao da je Kosovo oaza demokratije ljudskih prava i imate ambasadora nemačkog u Prištini koji prisvaja za Kosovo naše crkve i manastire. Zaista jedna situacija u kojoj će biti teško da se dalje vode pregovore. Pritom, ovo saopštenje Ministarstva spoljnih poslova Nemačke na osnovu izveštaja OEBS-a koji je, čini mi se, u velikom procentu isti kao izveštaj od prošle godine sa izbora. Sada oni traže, navode da ono što se dešava u Srbiji nije, da je neprihvatljivo za zemlju koja želi da postane članica Evropske unije i to nam govori da će pritisci rasti na Srbiju da učini nekakav ustupak Kosovu i Albinu Kurtiju i zaista ćemo biti u teškoj situaciji. S druge strane, ono gde ja vidim razloge za optimizam, delegacija Pištojke je prošle nedelje bila u državnoj delegaciji na konferenciju Ujedinjenih nacija protiv korupcije i tamo je Srbija predložila rezoluciju zaštiti uzbunjivača, prvu u istoriji Ujedinjenih nacija i prvu koju je Srbija podnela. Ono što sam tamo video i učestvujući u pregovorima sa svim državama, tamo je bilo 165 država, sa Srbijom svi žele da razgovaraju i Srbija može sa svima da razgovara. Od Evropske unije, SAD, Nemačke, do Rusije, Irana i Kine, svi nas uvažavaju. Jedini što ja vidim kao veliki uspeh naše države, pošto nismo deo ni jednog bloka, mala smo država, ne možemo kao mala država da se oslanjamo na kapacitete i resurse nekog velikog bloka. Znači, moramo svoje resurse da unapređujemo, a to možemo da uradimo samo ako se prekine sa partijskim zapošljavanjem i ako samo da se osnažuju kadrovi koji će moći u buduće da iznesu taj zadatak i da se suprotstave ovim pritiscima koji dolaze, na primjer, od Nemačke u ovom slučaju. Da, ali imate izjavu čoveka koji je ovde bio prisutan u prošloj administraciji američkoj, Grenela, koji je takođe ni on nije baš diplomatskim rečnikom uputio kritike i Kurtiju i Nemačkoj.
I sad znamo da su naredne godine izbori u Americi, po nekim svim sada Trump bolje stoji, iako je najnovija vest, ne znam da li ste videli, u Koloradu mu je zabranjeno da se kandiduje za predsednika. Ima li uticaja uopšte ta Grenelova izjava? Pa ima, pogotovo ako dođe do promene vlasti u Vašingtonu, onda će se verovatno vratiti na te neke pozicije koje su bile tokom pregovora koje su vodili Vučić i Tači, što Grenel i pominje u tim svojim objavama na platformi X, odnosno bivšem Twitteru. Ali mi u svakom slučaju treba da znamo koji je naš interes i da njega zastupamo bez obzira na to ko je na vlasti u nekim državama, jer tu neće biti mnogo pomeranja, tu može biti nekih nijansi, ali koje mi svakako treba da iskoristimo, ali neke vrste od priznavanja nezavisnosti od strane vodećih država Zapadne Evrope i Amerike neće biti. Da, Tanja, za kraj isto pitanje za vas. Pa ja sam... Ne mislim na Grenela, nego na ovo prvo pregrenelo. Na prethodno, da. Pa što se tiče nemačke administracije, ja sam videla sa jedne strane Ministarstvo spoljnih poslova je dalo to saopštenje koje je dalo na bazi preliminarnog izveštaja misije međunarodne koja je bila ovde u Srbiji. Sa druge strane, juče čini mi se da se održao sastanak sa Vjosom Osmani i Albinom Kurtijem, sa ministarkom odbrane Nemačke. Isto se šalju neke pozitivne poruke, što znači da je administracija Albina Kurtija očigledno napravila bolje relacije sa nemačkom trenutnom administracijom, ali i tamo slede izbori. Da. Ne samo u Americi, slede i u Nemačkoj i po svemu sudeći partije koje danas čine vlast u Nemačkoj neće biti u sledećem mandatu, to će se desiti vrlo uskoro i s obzirom da nama se završavaju ovi procesi izborni i da treba da se formira vlada, ja ne bih sada u ovom trenutku, ne mogu da kažem da ne bih pridavala toliko značaja, ali ne bih ih baš toliko prihvatala k srcu, zato što mislim da će se ta atmosfera promeniti s obzirom na to koje stranke će, po mojoj pretpostavci, činiti buduću vlast u Nemačkoj i relacije koje one imaju sa onim strankama koje će činiti vlast u Srbiji. Da. Dobro, do tada nama u fokusu, naši izbori i ono što sledi nakon njih. Hvala vam. Hvala vam.